Ej, Tesla, šta radiš to, crtaš, a? Pravim novu epizodu Elite. Stigla ti je pošta, evo ti. Jao, deso, radim, ajde mi ti pročitaj. Okej, ajde, ja ću, evo prva. Aj, snimi klip, please. Pa de druga sezona, baki, ovo čekam. Elito, daj nam drugu epizodu. Kad će druga epizoda druge sezone? Kad će druga ep? Ajde, još jedna epizoda. Kad će ep 2? Što ste prestali da snimate? Kada će novi klip? Hoćemo još. Kad će treća epizoda? Ali deso, mi nismo još ni drugu uradili. Ćuti! Kad izlazi druga epizoda? Ovo je super! Kad će nova epizoda? Daj Bože što pre! Kad će nova epizoda? Tužni smajli! Kad će nova epizoda? Kad će novi video? Hoće li biti još? Kad će 002 ep 2 sezone? Kada će ep 2? Kada će druga epizoda druge sezone? Hoćemo novu epizodu. Hoćemo još. Hoće li skoro nova epizoda? Hoće li bre ta druga epizoda? A evo nešto totalno drugačije. Jel pitaju kada će druga epizoda? Like ako ste se smorili od čekanja za drugu ep. Molim vas, izbacite još jednu epizodu. Ajde više, kad će nova epizoda? Samo nastavite i nemojte nikako postajete džabalebaroši. Kad će novi video? Kad će dva ep, dva sezon? Više ne snimaju. Znak pitanja. Snimamo, Maxi, snimamo. Vidim. Kad će nova epizoda, prošla je čak nova godina. Srećna nova godina, Maxi. Srećna nova godina, Tesla. Hoće li više druga epizoda? Kada će druga epizoda? Svaka čast na animaciji. Hvala. Hoće li skoro još epizoda? Zašto više ne snimaju? Baš su bili super. Snimamo, deso, snimamo. Hoće li više druga epizoda? Epizoda 2? Znak pitanja. Kada će još? He. Kada će sljedeća? Ajde, kada će druga epizoda? Ajde još. Ljudi, jeste živi, dajte još. Živi smo. Jel prošlo jebenih 12 godina? Maxi, ne psuj. Izvini, Tesla. Rip, Elita. Kad se novi video? Kad se nova epizoda? Elita je baš zabavna. Hvala. Ali treba više videa. Hoćemo još. Kada će bre nove epizode? Legenda kaže da će ovog veka izaći druga epizoda. I u pravu sud, Maxi. Šta, stvarno? Da, evo, uskoro će biti nova epizoda. Evo, naporno radimo i trudimo se. Jel' tako, Vuki? Vuki? Uskoro! Evo ti ovo! Ti pročitaj ostatak!